koji uhvatio si se u loši ljudi, počeo si da se družiš sa lošim ljudima, koji žele konkurenciju da, kako da ti objasnim, cilj im je da eliminiš u konkurenciju. Ja sam htjela sa tobom i da se družimo i da pričamo o svemu, međutim ti si tamo sa njima, ja nisam bila i mnogo mi je žao, znaš koliko puta sam ti ja pozdravljala tamo. Evo biti Baneta kad je bio u emisiji. Da, i rekla sam gdje je on, šta radi, i onda su mi rekla on je tamo u onom drugom realityu, mislim še na ovaj. Lepo izgledaš i Borisa, ne. Ne. Ni ne znam ko je. Lepo izgledaš i Borisa do kraja, ja znam, to je trenutna krizica bila kod tebe, to je prolazno i trudi se da ostaneš jer te ljudi vole, kulturan si, fin si momak i ja bih želila da te vidim samo u finalu. Inače, ona kad ti da savjet, to je, a stvarno? Zlata, ajde, ja njega mnogo volim. Ajde, daj meni savjet. Saška, tebi savjet. Ajde. Koji savjet da dam toliko temperamentne ženi?